Alo, prijek, era slaju. Snimo, kad te, snimo mantele. Dođi vamo. Esmos. Da. Dobar dan. Ja, dobar dan. Kako zoveš? Tomislav Ivan. Došli su popovi ovdje. Da. Pa što su davali? Sokove, ribe, voda, pasulje, sve. Pasulje? Ja. Graške, a? Ja, sve. Pokaži to malo tamo na kameru. Pokaži to malo vam. Pa ne, to snimi malo. Neće. Humanitarna akcija. Niko se... Ne snimam nikog, ljudi. samo Evo. Če da me staviš na Instagram? Evo ima sve. Gladni deca. Gladni. Mikika Pagale, snimova. Gladna deca jebote. Jedi bre! Miki Kerma. Nećemo bre, nemoj da nas lutiš, ovo šaljemo kod mine. Kod mine. Daj vamo, že tu pričale se. Salime, dobar dan. Šta ste dobili od popa? Dobio sam Kurac? Pa dobro, i to je nešto. Zaleđeni, a? Jel zaleđeni? Ne može nama pa se. Dobar dan, gospodine. Nemoj mene, ja nisam tu. Bre, šta si ima, daj beži. Daj beži!